Vrlo dobro, vrlo dobro. To je Malo režike. Dobro. Ja sam uvek srećan kad dolazim u dobro društvo. Ja uvek srećan kad samo čujem sebe jako kući. Samo ja danas tu ako kući u Čečku, to stvarno kažem. I ja baš srećan da tu je bilo otvoren dobro, recimo, dobra kuća za rusko-srpsko društvo. Uvek za mene je dobro kad Srbe, Ruse stane blizu, može pola metra, ali blizu. Zato što Srbe sad može malo po malo odlaze od Rusije u blizu Unije, ali uvek smo mi bili... Zavisi kako. Jeste. Ali uvek smo bili bratje i ja mislimo da biće isto tako. Zato što iste krv, kako je bilo kazano, iste religije, iste ljudi, iste svi načini. Filozofija. Jeste. Filozofija života, recimo.